staza, vozi. Samo molim te kao što smo se dogovorili. Težište napred. Težište na prednju nogu. Na prednju nogu i telo je okrenuto malo napred. Ne bočno ovako samo, nego malo napred. Odmah ideš u zaokret dalje. Bravo, vozi. Slobodno, samo ti vozi. Mora blago, još malo ruke na šini. Blago, ne mnogo, još malo. Težište napred, to. Ajmo, odmah okret, tako je. Odmah okret, tako je. Odmah okret, tako je. Odmah, tako je. To. Tako je, majstore. Tako je. Sad vozimo paralela slalom. Ajmo. Slobodno, slobodno. Ja ću da pobegnemo. Ovamo ti slobodno. Samo vozi, samo ti vozi. Ja te pratim i... Tako je. Ajmo, Joco! Majstore! Koči tu malo, stani malo tu. Pa mora. Kad gledam gde ne treba, onda padnem. Pa isto. Ajmo da ispratim ja Miloša. Da ispratim čika Miloša. Hop, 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 hop. Ajmo, Miloše lagano. Odmah okret. Samo pravi odmah okrete i ovo. Odmah okret, kreneš dole okret. Ajmo, pratit ću te ja, slobodno. Tako je. Ajde, ajde.